ovo selo očuvalo, da komunikacija sa gradom bude bolja, da se mladi ljudi zadrže ovde na selu. Ovo će vredeti mnogo, prvenstveno za zdrav život, da bude sve voda, da bude zdrava, da se ne priča više o nekakvim bolestima, te ove cevi nisu dobre, te ovo ono, ali kad je već tehnologija rekla da ovo mora da se menja, to će biti bogatstvo za ovo selo.